za njega da sudim iskreno, jer ja sam vam to rekla prije par dana i sve. Baš sam iskreno pristala, iskreno sam ga volila, volim ga još, ali prebolit ću ga. Voda vrijeme. Ovo se ponaša. Maco, misliš da on nije bio iskren? Joj, ne znam vrlo što da vam kažu. Mislim da je bio iskren, da to priča iz ljutnje, kao da je bila sprdnja. Ne znam šta je više da vam kažu. I Miki isto to misli da nije sprdnja i sve, da on to priča iz ljutnje, naravno, jer pesanje što sam skinula prsten. Najgore što on brani svoje neprijatelje. Ja nisam tražila da fizički stane iza mene, da me brani kad me Saška istjerala iz kuhinji. Boli te noge i to, ne? Što si to ponovio samo isto ono za njihovim prijateljima? Šaki. Samo sam to žela, samo da me ne napada. Samo sam to tražila. Da li te je više povredilo to što je Bora danas uradio ili ponašanje ostalih zadrugara posle toga? Pa ostali me ne zanimaju. Meni nije bitno. Ja znam da sam u realitiju i da su oni prinuđeni da budu na veritbi i šta znam. Moraju prisustvovati, jel tako? Nije to spolja, nismo spolja. Njegovo ponašanje me samo razočaralo. Sužavala sam se da ne zaplećem, ali teško mi je. Baš mi je teško. Iskreno nisam ovo očekivala. Će biti. Super produkcija organizovala i muziku i sve je bilo savršeno, stvarno. Hvala puno. A možda postojite neka jača sila gdje. Možda mi nije suđeno, ne znam ništa. Ali ja sam stvarno nisam zbrdala sa tim. Ne bi se nikad sprdala s takvim stvarima. Čak kad su pominjali svadbu, rekao sam neću fake svadbu, ono, bez niši karti i to. To svako može da uradi. Ali da sam se vjerila, zaručila, iskreno jesam. Ja sam iskrena. Bože moje, šta ću? Nismo svi tako. Šta da radim? I opet nakon s tog napada, kad je me uhvatio za vrat, kao da mi je da i to me isto povrijedilo. I sam i to očekivala, iskreno. Prelazili smo jednom drugom preko baš teške stvari i sve. Znam da ima jaka emocija između nas i sve, da smo baš onako povezani. Ne znam još što bom rekla. Zaplakala sam opet kod kapička. Suze su okej, maco. Da. Inače sam ušla ovdje bez emocije, isključila sam sve, ali nisam ono, neko ko plaće ovdje. Često ko ovdje ovdje. Bože moj. Maco, šta je to tačno što te vuče prema Bori i što te stalno tera da se pomiriš sa njim? Pa emocija, da, iskrena emocija. Lepo mi je sa njim i to. Niko nije savršen, nisam ja savršen. Ali eto, lepo mi je sa njim. Ovdje je ulazilo mnogo muškaraca, nije bilo to ništa. Ali eto, lepo mi je sa njim.
provoditi vreme, spavati, maziti se i to. To je neka viša sila. To nije zatvoren prostor, ne. Nije zatvoren prostor, ne mogu da kažem da je zatvoren prostor. Ja sam već bila dugo u realityu i znam kad si na početku možda da. Ali mi smo ovde zasebno i mogu da skrnavim nikoga. Ali, kažem, ja sam bila iskrena i to je to. Znaš, Maco, ponekad nas najbolnije stvari koje nam se dogode vode pravo do najboljih stvari koje će se tek dogoditi. Možda da, ali neće gore od ovoga da mi se desi. Da, ali meni sunce ne treba poslije ovoga. Iskreno. A meni sunce ne treba stvarno. Ja ne mogu, ne želim ništa drugo. Teško mi je sada i... Šta da radim? Maco, ne slušaj šta drugi govore. Ne slušam ja. Slušaj svoje srce. Da, neću nikoga, ja ne slušam. Ja ovde ne jebem živu silu. Što se tiče toga. Da sam slušala, ne bi se mirila i to. Nikoga ja ne slušam. Ali krivo mi je. Dobro razmisli o svemu, jer ima stvari koje se ne opraštaju, ima reči koje se ne zaboravljaju, da. Ima trenutaka posle kojih i najdraži ljudi postaju niko. Da. Da, to može, to da najdraži ljudi postaju niko. Kod mene to ne baš tako. Kod mene tako, ja nisam tako. Kod mene baš mora da prođe mnogo vremena. Moram da obišim suze da ne vidi ovaj nikad. Hvala vam drvo na savjetima i to. Nemoj da se stidiš svojih osjećanja. Ne stidim se, samo neću da mi vidi ovaj suze. Razmisli, da li je Bora pravi čovek za tebe? Pa da nije pravi za mene, ne bih se verila sa njim to. Naravno da je pravi. Za mene je pravda. Ali on ima ponašanje. Ču. Svi smo mi ponekad malo čudni. Da. Jeste. To jeste. Rekla sam ja lepo, niko nije savršen, nisam ja cječka. Biće bolje vada. Biće sigurno. Da. Biće. I reći ću ti još nešto za kraj. Šta? Ne slušaj uvek šta ti se govori. Jer Maca ne čita se sa usana. Usne izgovore stotinu laži. Uvek čitaj iz očiju. Oči ispričaju stotinu istina. Hvala.
Hoću, poslušat ću vas. Obećam. To ste upravo. Skroz. Hoću. Vidimo se trvo. U zdravlju, maco. Zdravo. Ako nešto stvarno voliš i želiš, bori se za to. Samo razmisli, da li je to za što se boriš vredno tvog truda i ljubavi. Vredno. Plačeš kod drveta, meni ti plačeš kod drveta. Sve mi jebe. Bosar, ko je jebe.